lepo ste rekli, 7. i 8. kolo, domaćini smo bili mi, a ovaj, gosti su bili Rudarnik iz Kostolca, Smederevo, Rudarnik iz Lozovika i Jedinstvo iz Krnjeva. Mi smo danas igrali sa Rudarom iz Kostolca, gde smo pobedili, i ovaj, drugu utakmicu protiv Smedereva i Smedereva, gde smo i takođe pobedili. Ja pravo da vam kažem, nisam zadovoljan toliko sa igrom mojih momaka. Malo su loše igrali odbranu, ali tu ima nečega drugog, malo su tu roditelji, malo svi te hoće se dokažu i pokažu. Mislim, neću da im zamerim toliko, ali sad nam prestoji veliko takmiče, znači ušli smo tu Superligu kao prvaci ovog regiona i ovaj, nastaje tek sad prave utakmice sa Metaloplastikom, Partizanom, Zvezdom, Vojvodinom, tako dalje. Dole skroz do juga, da imamo i Leskovac i ne znam ja, sve. Ali ovaj, što hoću da kažem, moramo da stavimo da treniramo, da radimo, da bi još bolje igrali i da bi ovaj podigli malo igru našu. Što se tiče ovog turnira, vidite i sami, danas je proteklo sve u redu, nismo imali nekih problema, nekih malih sitnih povreda, ali to je normalno u igri. I ovaj, mislim da ovaj kraj ima dobrih rukometaša i da će, ako nastavi ovako, neće se sekirati u Braničkom regionu uopšte za rukomet. Da malo pohvalimo, da kažemo koliko njima znači, da dugo se nije desilo da ovako jedna generacija bude isto dobra i drugi ovako. Pa evo, tačno 4 godine. Kako ovaj, bili smo sa 2002. godištem četvrti u Srbiji. Mislim, mogli smo možda i veći rezultat, ali tu ima svega. Sad je to za njih veliki uspeh. Dugo, dugo su čekali ovo, mislim da je ovaj, meni drago baš zbog njih, jer oni su zaslužili, vrednost radili i trenirali. Nadam se da će i dalje tako nastaviti i ovaj, uspeh neka traže i bolje u, neko, u Superligu.